Baram, baram, pam, pam. E, sad nam objasni što je ovo. Da, kao mi pita, brud. Znači, pre... Sad 2021. Znači, pre nekih... 8 godina... Dušan Kaličanin i ja sklopimo stvarno prelepu ponudu za Delta Motorsport. Znaš, u vidu promovisanja, sponzorstva i tako dalje. I u tom momentu nismo dobili pozitivan odgovor. Zašto? Ja mislim da je jedino pitanje bilo, eto, što možda oni ne odlučuju o tome, znaš. Ali sad, do predstavništva u Nemačkoj je trebalo stići. Evo, vidite, ovo su Bushido i Flair, u ovoj pesmi je K1, ali to su stvarno zvezde nemačke hip-hop scene. I imaju grupu koja se zove BMW, Berlin Most Wanted. Inicijale i BMW. I oni su dobili apsolutno sponzorstvo od BMW-a, znaš. I ja bih voleo da se to dešava i kod nas. E sad, kad spominjemo BMW grupu, imao je Ša grupu, pre nego što je sa Ilom krenuo priču, imao je grupu Belgrade Most Wanted BMW, razumeš. I ja bih mu to sad digao lagano, razumeš, u svrhe 2021. druge, treće. E, hoću da kažem, znaš, da mi je žao što se ne dešavaju tako neke gotivne stvari u Srbiji, znaš, ali radimo na pozitivnoj energiji. Teško je za sponzorstvo. Na čemu vi radite? Kako, jel imate sponzore vašeg kluba? Imamo. Pa, imamo neke tu lokalne, stalne, obraćamo se mi stalno, pokušavamo nešto da zanovimo sponzore, pokušavamo nešto da promijemo, nešto drugačije da uradimo. Da li je brat Kinko uz vas? Uvek. Uvek. To je moj čale. Iz Šapca. I Autopoć na putu isto, sponsor. Da. Mislim, možemo pomenuti i sve sponsore, ali kažem, većina koja je bila od početka i dan danas je ostala sa nama. A naravno, mislim... I mi smo pokušali kod Delta, nismo uspjeli ništa, znači jednostavno. Nema šans. Ne može ovaj... Dobro, okej. Generalno, velike firme imaju i određen period u kom imaju budžet za sponsorstvo, tako da... Meni se desilo milijon puta da sam promašio doba godine. Znaš, kao trebao sam da odem na zimski san, a ja istrču u gaćama na sneg, ono. I tako. Ove godine najavljujemo skup 8. augusta. Pošto korona jenjava, pošto korona se završava, kako već to da kažem. To mi recite, sad je zasigurno. Novi, još jedan skup BMW u Šabac. Naš skup 8. augusta, BMW klub M Šabac. Spektakl ćemo napraviti ove godine. Trudit ćemo se da bude još veći skup i još više auta. Stvarno imamo veliki odziv i veliku podršku i od ostalih klubova. Gostovali smo gde god smo mogli da gostujemo kao klub. I na humanitarne skupove, i na BMW skupove. Znači svud gde smo mogli kao klub. Očekujemo i strane tablice. Znači video sam sad, na primjer, bilo je tu ljudi iz Nemačke, ovamo nam u Slovenije. Očekujemo... Ako ništa štapaće u tablicu, pa da je to problem. Da. Da, samo pošteno. Samo pošteno. Naravno. Očekujemo normalno Bosance, jer oni su uvek radi doći. Da, u Bosni ima dosta fanatika. I radi su zvati. Da. I dobri su domaćini, a i dobri su i gosti. Brate, ja kad odem u Sarajevo, znaš ti sad ono, uveče krstare neka kola, pa te, bra, pa to je ludilo bilo, to... Zabadali se ljudi, ono, znaš, kao, e, džusi, kao, i bum, brate, sudar, da onda mi mahne, ono, ostade branik na sred puta, ja za glavu rekao, te, bra, pa ti si lud. Ma, nema veze, brate, to je to... Bito sam tebi javio, jel? Da, brate, ne, mnogo su ludi, brate, ono, u Bosni, brate, vozači... Ne, vole baš. Hoćemo imati neki program na skupu? Naravno, kao i svake godine. Kao svake godine, samo mi svake godine pokušavamo nešto drugo da ili ubacimo ili izbacimo, ili pogotovo što se tiče takmičenja između klubova, jer sve veći odziv ne samo pojedinaca, nego klubova iz cele Srbije i onda na razne načine pokušavamo da napravimo nešto zanimljivo više kao klubski
između sebe, tipa 5 na 5, konopac, nešto obaranje ruku, tako neke, to je dobro. Ispijanje piva. Da, ono, svi pijani. Da, da, da. I na kraju ove, zato delimo nagrade. Ko najviše popije. Sjajno. Recite mi, pa de, evo, jedina kritika, ja sem što hvalim, moram i nekada kritiku da iznesem na ovom skupu sad za vikend, generalno falio mi neki program, ono, znaš, neko dešavanje. I prvu zamjerku koju imam, nije bilo negaziranog soka, ljudi dolaze sa djecom, znači meni klinac kaže, tata, hoću sok, ja dolazim, kao, nema, imamo Fantu, Coca-Colu, moć, i pivo je. Pa kao ništa, daj mu pivo. E pa baš zbog toga smo mi pričali o toj organizaciji. To nije ni malo laka stvar. Jer sve te korake treba ispratiti i svakog počastiti. U stvari ne počastiti, nego... Svakog počastiti? Pa da, da. Nemoj, brate, iz Šapca ste, pomislit će svašta. Da, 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 znaš ono, ako ste već ušli u tu priču full, onda sve treba da bude onako utrava, jel? Uvijek ispadne problem, par dana pre skup. To je normalno. To je normalno, znači nešto mora to da se, tako da kažem, narod se izjavlja. Dalje vreme, dalje neko nešto nije uradio, neko nešto nije doneo, to uvijek mora. Za tuning koji je bio nedelju dana pre ovog BMW skupa. Jesi bio na tuning? Nisam, ne mogu. Šteta, velika šteta. Znači napravili su najbolji skup. Pojavilo se preko 1000 auta. Stvarno? Da, to je bilo neverovatno. Ljudi su jednostavno samo u jednom momentu počeli da dolaze i blokirali Šabac. Policija poludela, znači grad blokiran, ljudi ne mogu da uđu na skup. Ok, brate, sad zamisli tih istih 1000 ljudi. E, Đuse, može slika, može slika, može. Pa si vidio sad što je bilo? Ja, brate, imam problem, nije sad da se hvalim, nešto uzdižem, nego stvarno, drago mi je što ljudi hoće fotografiju sa mnom, ali nekad, brate, pa ti napravi majicu 20 nara slikanje ili 100 nara, pa nećeš se tako slikati. Misliš, a? Misli. Da. Ili ako ništa, brzo ćeš kin. Da. Pa ja kažem da sam uzimao dinar po fotografiji, ja bi bato ono... Gdje bi sad bili? Da. Ali znam da si ti bio, znači, na ovom skupu, možemo da pogledamo da što se udešava. Ne, šalim se, za tuning, e, ma ne, generalno meni smeta, brate, što ti kažeš, previsoka temperatura, u stvari ne ti, nego ovaj momak što je bio malo pre, kaže, da ne popadaju ljudi, jer, znaš, brate, na otvorenoj poljani ima ne pomaže ni šator, ni ništa. Ne pomaže. Znaš, kolabiranje je u najavi. A za tuning je bila kiša, i to ozbiljna kiša. 1000 auta, niko se pomerio nije. Niko kući neće da ide. Tako je, brate. To je nas oduševilo, mi smo se... Mi kad smo videli to, mi smo se oduševili. Dobro, ali nastupala riblja čorba. Ne, niko nije. Bio DJ. Ma ne, kažem riblja čorba, ono. I to. Najbolja Kubucova, brate. Kubucova, ja. A hoćemo li možda da pogledamo ovaj skup? Hoćemo, Anđela, hoćemo. Da, ide nam emisija. Da pogledamo skup, jel? Režije, možete da pustite auto video 3, auto video 4, auto video 5 i auto video 6 za redom. Aha. Neće moći. Aj sad, bret, aj sad. We'll be right back.
problem when I click with Skrillex. Murder on my mind, it's time to pray to God. My revolver's not religious, the revolution's born. You wanna know my name, then go and tell us business. Mama, please don't worry about me. I'm